Znači, dragi moji učenici, pratioci i podanici, evo nas na još jednom od naših redovnih online časova. Sa nama danas naš učenik koji je zakasnio na čas, pa ćemo prvo da ga pitamo zašto kasni. Gospodaru, bila gužva u autobusu. Gužva u autobusu. Dobro, ako je to neko opravdanje, molio bih te sledeći put da mi pošalješ na mail zašto i da kasniš da bi ja znao. Ja neću ti opravdavati stalno. Sa potpisom vozača ili bez? I registarski broj autobusa i vreme kada je krenuo. A jel mogu da slikam, gospodaru, autobus? Biće vam lakše da imate sve informacije. Naravno. Hvala, gospodaru. Na današnjem času ćemo raditi ubacivanje muzičke podloge u tvoj prethodni projekat koji si radio, a to je takozvani tepih. Znači, treba nam muzička podloga koja će ići ispod mog intervjua. Gospodaru, je li tepih persijski ili može i ovi domaći? Muzički tepih je. Za početak je muzički tepih. Nemoj da se praviš pametan kad nisi. Razumijem, gospodaru. Izvinjavam se, gospodaru. Znači, pošto si prisutan kod mene u računaru i pratiš situaciju koju radimo, odradit ćemo sledeće. Ovo obeleženo što smo obeležili, takozvanu kalimbu, to je u stvari muzički instrumental koji ćemo koristiti u ovoj, na ovom času. Pratiš li ti, Đole? Pratim, gospodaru. Imam jedno pitanje, gospodaru. Izvolite. A kako je, šta je to kalimba? Naslov instrumentala, idiote. A, gospodaru, pa ja bi tu volao da bude neka Branka Sovrlić, recimo. Branka Sovrlić. To da zoveš kući da ti peva na ovce, ovde ja, ne. Gospodaru, ja bi bio najsrećniji kad bi Branka došla da mi peva kući na ovce. Da nije Branka malo matora za tebe? Nisam ja, gospodaru, mislio na ni bilo šta drugo osim na njene muzičke kvalitete. To što ste vi bezobrazni, to je neka druga priča. Da li si ponao potrebnu aparaturu za ovaj čas, odnosno šta i najčešće nosiš sa sobom i šta treba da bude u... U? Liniji ili kocke? Gospodaru, sveska, tu je, gospodaru, evo, sveska je tu, sveska u linije, naravno, u linije. Znači, kalimba je instrumental koji ćemo koristiti kao podlogu za razgovor. Razgovor si uradio na prošlom času, to smo videli već kako izgleda, a sada ćemo, da li znaš kako, ne znaš, naravno, se ubacuje instrumental. Na ovaj način, prati pamet, pozno, izvoli, da čujem, reci, ajde. Ajde, reci, da li to nešto pametno ima da me pitaš. Reci, prekidaš me, stalno dosadan si, da čujem. Može ova kalimba, ja sam zadovoljan kalimbom, nemam više pitanja, gospodaru, izvinjavam se. Znači, instrumental ubacujemo na sledeći način, prati. Pratim, gospodaru. Prevuče se dole ispod audija mog i on to sada zvuči ovako. I precizno znanje što se tiče video montaže, znači. Da li je to po tebi okej? Okay? Ja bih ipak tu stavio neku Branku Sovrlić. To ćemo na nekom od narednih časova kada ti budeš radio, a ja budem gledao, odnosno budem te propitivao to što ti treba da radiš sada. Baš vam hvala, gospodaru. Sada treba da naučiš, a onda ćeš da se praviš pametan. Hvala, gospodaru. Radujem se tome, gospodaru. Da. Znači, instrumental i podloga zvuče ovako. Precizno znanje što se tiče video montaže. Što znači šta? Gospodaru, meni se vi ovde nekako mi se mnogo slabo čujete. Vaš mio i topao glas ne dolazi do izražaja. Instrumentali su više jaki, treba se smanjiti. To tako ćemo uraditi na sledeći način. Piši, Đole. Ma posle me pitaš. Pišem, gospodaru. Znači, desni. De. Desni. Audio gain. Desni. Audio gain. I set gain stavit ćemo ga recimo na -21. -21. I to zvuči ovako. Pravnje što se tiče videomontaže znači da poštovanje... Da li je to okej? Okay? Da, gospodaru, ovo je mnogo bolje. Jao, kako ste vi iskusni i kako vi ovo dobro radite. Hvala, Đole, hvala, to već znam. Znači, sada ću ja instrumental da obrišem, a ti ćeš da uradiš to da vidimo da li si zapamtio to što si zapisao. Razumem, gospodaru. Ajde, šta znači, radimo, prvo? Pa, pošto nemamo Branku, onda ćemo kalimbu. Da preučemo i stavimo ispod ovih klipova. I onda ćemo desni, samo malo da. Audio gain. I
minus 21. Pustimo play. Kako se otičiti kao montaža? Savršeno. Bravo, Đole, svaka čast. Znači, ovo si savladao iz prve. Ja sam prezadovoljan tvojim dosadašnjim znanjem gospodaru, kako si se snašao u datom momentu. Sve... Da ono što si napisao, ti realizuješ u projekat. Tako je, gospodaru, ništa bez svetske u linije. Svetska mora da budu linije, tu nema šta. Da li si razmišljao o tome da možda zameniš kući monitor, pošto jedna od pravila montaže je da imaš što veći, ili još nisi o tome razmišljao? Pa, kao što sam već rekao, ja to stalno razmišljam da imam što veći, ali želje su jedno, a mogućnosti su drugo. Monitor. Pa razumem to u potpunosti. Ipak je Kladovo bliže granici, pa vi tamo ne možete da donesete ništa iz susedne države, džabe, nego morate da čekate da padnu cene u Beogradu. Gospodaru, korona je u pitanju, granice su zatvorene i... No. Vidim da si se uniformisao, to mi se sviđa. Bezbednost pre svega. Dobro, na nekom od narednih časova te očekuje sve i svašta da budeš spreman. Ispitaću te ovo što smo do sada radili, a vi, dragi naši pratioci, podanici i učenici, subscribeujte se na naš kanal i pratite naše časove u narednom periodu. Ćao.